pričamo o teretani, pa smo se malo zaneli. Ali vraćamo se sad na neke malo ozbiljnije priče. Istraživanje agencije Demostat nam je pokazalo, dakle, to smo u prethodnom segmentu govorili, da građani većinom emocije su im, jeli, srce im je na istoku, u Rusiji, a džep im je na zapadu. A sad malo evo da se vratimo i na Evropsku uniju. Šta kažu građani o Evropskoj uniji? Pa, što se tiče našeg spoljnopolitičkog prioriteta, to je članstvo u Evropskoj uniji, bolje pozicioniranje međunarodnim odnosima, ali i jačanje te regionalne saradnje. Mi se sad konkretno nismo bavili Evropskom unijom. Ona će biti tema našeg narednog istraživanja, velikog omnibus istraživanja, koje ćemo sprovesti za mesec dana. Ali, na primer, kao dobra paralela odnosa Evropske unije i Rusije, treba se pomenuti to što se stalno pominje, istraživanje koje je radila kancelarija vlade za evropske integracije, gde 25% građana vide Evropsku uniju kao najvećeg prijatelja i donatora Srbije, a zapravo vide Rusiju, pardon, kao najvećeg prijatelja i donatora Evropske unije. Situacija je Srbija, ali situacija je obrnuta, odnosno Evropska unija je uložila 2,7 milijardi evra bespovratne pomoći. I između ostalog mi crpimo sredstva kroz pakete predpristupne pomoći. A šta je interesantno, izvini, moram malo tu da te prekinem. Sad sam se setio da su Rusi pre neku godinu, i to nam je bilo, znam, pisao sam komentar o tome, u Rusiji je jedna organizacija slična vašoj radila istraživanje. Šta kažu građani Ruske federacije, odnosno Rusije, koji su im narodi najveći prijatelji? Dakle, kada se u Srbiji rade takva istraživanja, kogod da ih radi, uvek je Rusija na prvom mestu. A mi smo Rusiji bili tamo negde na 12. 13. mestu građanima Rusije. Ja ne znam da li vi imate našu prezentaciju, ali čak smo napravili paralelu, da li je ta ljubav zapravo jednostrana, i baš tako je nešto ispalo. A mi se nalazimo negde u procepu između tradicionalno dobrih veza sa Rusijom i težnjom za članstvo za Evropskom unijom. Tako da ova ljubav je donekle ne samo jednostrana, nego u nekim situacijama je duboko iracionalna. Odnosno, onda se postavlja pitanje ako Evropska unija ulaže tolika sredstva, gde se zakazalo? Kako građani nisu toga svesni, da li nisu dobro predstavljeni, koliko je jača možda meka moć Rusije, da ne kažem propaganda. Nije stvar propagande Evropske unije, zato što dokazi konkretne mere postoje, ali je to upitno što se tiče Rusije baš. Da, ali dobro, dakle, mi smo u mnogim stvarima iracionalni i kažemo, jeli, prijateljstvo ne prodajemo, interesi na drugoj strani, emocije su nam ovde izgleda bitnije, to znaju i naši političari, pa često manipulišu našim osjećanjima. A imamo još jedno uključenje, pa da vidimo šta kažu naši gledalci. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za vas i za vašeg gosta. Pozdrav za vas iz studija. Ja sam Nebojša iz Bora. Drago nam je, Nebojša. Ne mogu da se ne uključim u ovakve komentare. Mislio sam da se ne uključujem, ali iritira me nešto. Hteo bih da pitam vašu gošću, da li ona stvarno misli da će da imamo veliku pomoć od Evrope i veliku pomoć od Rusije? Ja koliko znam, Rusi nam skoro nikad nisu pomogli kad je bilo vrlo bitno. To svi pamtimo. I za vreme kralja, i sad najnovije ovo dešavanje na Kosovu što se dešava. Evropa nam pomaže ucenama. Jednostavno nas ocenjuje da mora da prihvatimo sve što oni misle da je za nas dobro. Pa kad će da nas puste već na miru i da mi sami odlučujemo o tome gde nam je dobro, šta je. Mi smo bili Evropa. Nebojša, mi smo izgleda nezreli. Mi smo izgleda nezreli sami da odlučujemo. Slušajte, mi smo bili Evropa za vreme Tita. Kad nije Evropa ni postojala. Kad oni nisu ni znali šta je Evropa. Međutim, splet političkih okolnosti u svetu se promenio i sad putem ucena. Ako ne radiš to kako ti kažem, uvešću ti sankcije, oni uvode sankcije svima redom. I Rusima su uveli sankcije. A to je sve smišljeno da bi mi se priklonili nekoj strani.
Hvala Nebojša što nas pratite. Eto, uglavnom, ja mislim da smo i razgovarali, jeli, o ovome što govori. Jesmo, o balansiranju u spoljnoj politici, da jednostavno nismo u poziciji ni geostrateškoj da se opredelimo za jednu stranu, tako da u suštini nam ovo dobro ide, pa vidjet ćemo gde će nas odvesti svakako. Saro, hvala ti na ovom gostovanju. Mi ćemo sada da pogledamo jedan interesantan prilog, pa se vraćamo u studio sa novom gošćom i interesantnim temama. U tržnom centru stadion gde se održavaju Sensa dani sreći. Juče smo imali prilike da uživamo u divnim vežbama Tai Chi, da slušamo predivno predavanje i NLP radionicu Stele Karl Ćosić i da se upoznamo sa kristalima, reikijem i horoskopom. Danas ćemo uživati u predavanju Dragane Jovanović. Imali smo prilike da slušamo Slavicu Skvajer i njeno predavanje na temu nadahnuća i o tome kako da ostvarimo zadovoljstvo u životu. Sve vreme su sa nama i divni ljudi iz Hauške koji našim posetiteljkama pružaju divnu masažu ruku, a nešto kasnije ćemo moći da uživamo u akrojogi i u tangu. Danas je Slavica održala predavanje jedno na Sensa danima sreće. O čemu se radilo i kako je prošlo? Pa radilo se u principu o tome kako NLP možemo da upotrebimo, a da postanemo srećni, zadovoljni i uspešni. Ja sam imala sat vremena da malo ljude inspirišem, da počnu da razmišljaju o tome kako žele da žive svoj život i dala sam im par ideja kako to u stvari mogu i da ostvare, poučena ne samo metodologijom kojom se bavim, nego i svojim ličnim iskustvom. I kakve su reakcije naših čitateljki? Pa ja bih rekla da su super, došli su posle, kupili su knjigu, pitali me sve i svašta, što je baš divno, tako da verujem da im je bilo jako zanimljivo. A koja je bila tema predavanja? Tema predavanja je bilo baš to što sam pomenula, uspeh i zadovoljstvo, znači uspeh i sreća. Uspeh i zadovoljstvo, koliko doprinose ravnoteži i tome da kroz uspeh i zadovoljstvo dođemo zapravo do ravnoteže. Suštinski je ravnoteža osnova za uspeh i zadovoljstvo, ne obrnuto. Ne dolazimo uspehom do ravnoteže i do nekog stanja koje je srećno, već obrnuto. Znači, suštinski mi postižemo kod sebe neki nivo zadovoljstva i sreće pre uspeha. Ako to uspemo, onda je uspeh nešto što je neizbežno. Danas smo pričali o jednom delu knjige Sreća je u nama, koja se odnosi na zdravlje i na našu lepotu i na našu vitalnost i mladost i sve ostalo što nam je potrebno da bismo sa jednom punom energijom ušli u život koji nas ispunjava. Znači, odnosilo se pre svega na to kako da izaberemo pravilan trening za sebe ili uopšte kako da se pravilno krećemo, kako da se pravilno hranimo, ali kako da osetimo da li je ta hrana koju uzimamo u skladu sa onim kako mi nju doživljavamo, kako je ona nama legla, a ne kako pričaju šta je zdravo, a šta nije zdravo. Je li teško doneti sve te odluke? Pa mislim da nije teško, da je u stvari najveća odluka da mi rešimo da živimo tako. Onda kada rešimo i svoj fokus sa nečega što se dešava s polja, prebacimo na ono šta se dešava unutra i šta je nama potrebno da bismo se osjećali zadovoljno, ispunjeno, vitalno, onda je sve mnogo lakše. A sada nastupaju devojke iz Life Centra, radit će akrojogu. Jeste. Kaži nam nešto o tome. Pa akrojoga je u suštini jedna kombinacija joge, akrobatike i možda gimnastike. Malo je naprednija vrsta joge, ali može svako da krene da je radi. Ona se radi u paru i što je jako dobro i što ja preporučujem, tako se nekako stiče poverenje uzajamno. Kada krenete sa nekim da radite tu vrstu joge, a ukoliko ste u nekim partnerskim odnosima, odmah shvatite da li vi... Evo nas ponovo u studiju. Moja gošća je Jasmina Stojanović, glavna i odgovorna urednica Sensa magazina. Dobrodošla, Jasmina. Hvala. Evo, dobro, kao uvod u ovu temu pogledali smo to
što je jedan samo deo onoga šta Sense radi. Dakle, magazin Sensa, magazin za srećniji život. Tako je. Dakle, ukoliko se pridržavate nekih uputstava koje vam daje redakcija Sense, verujte mi iz ličnog iskustva, znam, lepše ćete se osjećati. Da, ako ništa drugo, ako se ne promeni nešto, onda će bar biti bolji osjećaj. Da. Dobro, Jasmina, šta je tema broja, odnosno, eto vidim, da se ne foliramo, jel? Da. Životni obrasci, to je tema broja ovog Sense magazina. O čemu se tu radi? Pa, znaš kako, septembar uvijek nekako počinjemo nešto iz početka i to je kao 1. septembar, nova godina, uvijek imamo te neke ponedeljak, pa kao od tog dana nešto kreće i onda stalno odlažemo i tako negde dođemo do toga da mi sve ono što nam se događa odlažemo, pravi život odlažemo, a živimo umeđu vremenu nešto što nam je, da kažem, negde nametnuto i stalno živimo u nekim obrascima, većina, ne svi, doživljavaju da im se stalno da im se ponavljaju iste stvari, iste greške, iste situacije. Promene posao pa dođu, pa su kolege opet na isti način se ponašaju. Promene partnera pa isti problemi. I stalno negde je uvek neko drugi kriv. Ono što Sense radi jeste da prepoznamo da nema drugih, da smo to mi i ako bilo šta hoćemo da promenimo, promenjamo sebe. Polazimo od sebe. Dakle, kada govorimo o tim obrascima, ajde da ono potpuno banalizujemo i pojednostavimo. To je ono kada stalno kažemo, e, koji sam ja, baksuz, evo vidiš, nikad da zaradim pare, evo vidiš, ma mene neće, ma mene ne vole me ljudi ili šta god, uglavnom to je, ja sam takav, ja sam takav, ja ne mogu da pokrenem posao. Ja nikad neću da zaradim mnogo novca. Znači, sva ta neka uverenja u koje nas ograničavaju da zapravo nešto ostvarimo su između ostalog i obrasci. Ti obrasci su stečeni, da li iz porodice, da li iz nekog društva, okruženja, najprej iz porodice i duboko su ukorenjeni u nama. Nekada zaista mi ne možemo ni da ih vidimo, jer to je ono što mi živimo, prosto za nas je to naša realnost. A nešto drugo je objektivna okolnost. Recimo, dosta nas je slušalo naše roditelje ili bake i deke kad kažu nije važno uopšte da budete bogati, moraš samo da budeš pošten i to je stvarno važno biti dobar čovjek i pošten. Da se mirno spava, ali jedno ne isključuje drugo. Naravno. Mi možemo da budemo i bogati i da imamo dovoljno novca i više nego što možda zamišljamo da zaslužujemo, a da ujedno budemo i pošteni ljudi. Znači, to su neka uverenja koje nas ograničavaju. Ako imaš mnogo novca, onda će se desiti nešto loše. Pa i ono najbanalnije, nemoj da se smiješ previše uveče, plakaćeš sutra ujutru. I to su neke stvari kad govorimo o deci, kao nema mnogo da se smiješ. To ja deci kažem, Andrija, oplakat ćeš ovo smejanje. Kako, moramo da radimo brisanje životnih obrazaca. E, to je to. Znači, u ovom broju se zapravo bavimo time da prepoznamo te obrazce, da vidimo šta je to. Kao što si ti sada osvestio, to je jedan obrazac koji ti imaš i koji sada prenosiš na svoje dete. I tako se kreira generacija. Onda će tvoje dete na svoje dete i tako dalje i tako dalje. Prepoznamo i onda vidimo šta je to, na što nam to još utiče, šta još kreiramo time što imamo neki obrazac ili neko uverenje. Ako imamo uverenje da ne možemo da imamo dovoljno novca, mi ga nikada nećemo imati. Uvek će nam nešto izmaći, a onda smo baksuzi, ali tako? Onda kažemo ja sam maler, ja nemam sreće, što se to meni događa i tako dalje. Kada vidimo u korenu toga... Šta je to što mi možemo da uradimo da bismo, ajde, nekako preskočili te obrasce, da bismo preskočili ta ograničenja koja nam obrasci nameću? Pa, nema preskakanja, prva stvar. Znači, radimo na sebi. To je jedan ozbiljan rad. Ono što prvo možemo da uradimo, da je vrlo praktično, jeste da napravimo neku mapu našeg života do sadašnjeg i da vidimo koje su se to situacije ponavljale u poslu, u prijateljskim odnosima, u braku i tako dalje. Svako će videti tačno jednu nit koja sve to povezuje, jer mi smo celina. Ne možemo da budemo jedni na poslu, jedni kod kuće, jedni sa prijateljima. Mi smo sve u svakom trenutku. Možda se na drugačiji način manifestuje, ali u suštini to smo mi. Kad napravimo tu, da kažemo, mapu do sadašnjeg života, šta smo radili, šta smo postigli, ne možemo da kažemo ni gde smo grešili. To su bile naše odluke u tom trenutku, najrealnije i najispravnije koje smo mogli da donesemo. Tako, nismo videli drugi izbor. Ali da vidimo koje su to odluke bile i dokle smo stigli. Na taj način ćemo prepoznati taj životni obrazac. Onda vidimo, aha, šta nas je dovelo do toga. Gde smo to pokupili? Da li je to porodica? Najčešće. 99% slučaja. Pa onda društvo, pa onda zemlja u kojoj živimo. Mi smo svi okruženi nekim, da kažem, poljima.
Onda radimo vežbe da to preokrenemo. Onda radimo stvari kojima ćemo to preokrenuti. Mi smo ta promenjiva u sistemima koji deluju nepromenjivi. Dobro, Jasmina, vi imate neke preporuke ovde po tom pitanju. Da li, recimo, naši gledaoci, ako kupe ovaj magazin, da li će moći da nađu unutra neke preporuke na koji način mogu da rade na sebi? Ono što sam ja hteo da te pitam, da li u tome možemo da imamo nečiju pomoć? Da li je to, recimo, psihoterapeut, da li je to, ne znam, ko sve može da nam pomogne? Uvek je korisno potražiti pomoć zato što ta druga neutralna strana može da nam ukaže na ono što mi ne možemo da vidimo. Ja nekad, i kad sama razmišljam o tome, to je kao kad uđete u neku prostoriju punu ljudi i vidite nekog ko vam se ne dopada. Znači, vi ćete se okrenuti, nećete više gledati u tu osobu. Tako i sa tim obrascima ili ograničavajućim uvjerenjima. Mi ne želimo da ih vidimo, mi se okrećemo od njih. Mi ne Tako je. A u onom momentu kada nađemo pomoć, ili što je jedna čitateljka naša rekla, sensa jeftinija od psihijatra, kada pogledamo malo i među ove listove i kada pročitamo tekstove i primenimo vežbe, onda možemo da se suočimo. Budemo svesni ipak toga, je li? Tako je. I onda se suočimo, kao sa tom osobom, suočimo se da vidimo šta je to, zašto nam se ta osoba neka ne dopada i rešimo problem. Tako je i ovde. Tako da ovde ima dosta... Iako je tema broja, sadrži nekoliko tekstova koji su praktični, u svakom tekstu nalazi se savjet kako možemo te životne obrasce da prepoznamo i da promenimo. Evo, ja se nadam da ćemo da imamo uskoro i neke pokrivalice ovde, čini mi se da... Da, ono što je Sensa radila, eto da pridodam, jeste da smo mi uvek svih ovih godina, Sensa sada postoji 10 godina, će biti sledeće godine, 5 godina poslednjih, intenzivno radimo na tome da Sensa bude prisutna praktično u javnosti, u svim mogućim nekim, da kažem, delovima koji možda i nisu, neko ne očekuje da će se pojaviti Sensa. Mi smo imali, održavali smo dane sreće u tržnim centrima, imali smo grad sreće u tržnom centru Ušće 2 puta, 2 godine za redom koje traju po mesec dana. Tokom celog dana smo mi imali radionice, druženja, predavanja, vežbanja, da je svako ko je se bilo kada susreo sa ovim magazinom mogao da upoznate ljude, da dođe, da proba, da oseti šta je to za njega adekvatno, koja je to terapija, koja je tehnika, koja osoba, koji koč ili psihoterapeut njemu može zaista da pomogne. Imali smo, evo, 2 puta smo održali festival na Trgu Republike gde smo predstavili naše saradnike, prirodnu kozmetiku, prirodne preparate, da nekako približimo ljudima da to nije ništa apstraktno. Da to možda nama zvuči apstraktno samo zato što nismo se sa time susretali ranije, niko nas tome nije učio, niko nam nije ukazivao. A u suštini je dosta praktično, je li? Tako je. Cela poenta je zapravo da je to vrlo praktično. I cela poenta i sens i svega onoga što radimo jeste da pođemo od sebe. Da mi budemo promena koju želimo da vidimo u svetu. Dakle, da bismo živeli srećnije, treba nešto da uradimo. Da bi nam bilo bolje, treba da mi budemo bolji. Tako je i otac tada je rekao, bit će bolje kad budemo bolji. Da, vidiš, to je interesantno, citirala si oca Tadeja, a uglavnom vezuju tako ove priče sa nekom New Age filozofijom, gde nema, kako da kažem, tradicionalnih religija, nego su uglavnom tako te neke istočnjačke filozofije. Mi prosto koristimo sve što je, da kažem, na neki način istina, što nas budi i što nas pokreće. Nismo vezani za religiju, ni za jedan koncept religije, ali sve što može da pomogne, to je u sensi. Da li je to hrišćanstvo, da li je to budizam, da li je to hinduizam, apsolutno nema ograničenja, zato što to sve jeste jedno. U osnovi svega toga jeste i treba da bude ljubav. A ljudi mnoge stvari rade u ime ljubavi koje nisu oličenje toga. Tako da, to je ono što se kod nas može naći. Mi imamo i duhovne mistike, i pravoslavne, da kažem, i monahe, i sve je nekako namenjeno nekom ličnom razvoju. A šta imate osim ovih životnih obrazaca? O tome bi se moglo dosta govoriti, ali ja čisto eto hoću, neke ljudi, ne možemo sve da iscrpimo. Eto, kupite magazin Sensa pa ćete da vidite kako to da uradite. Šta još imamo u novom broju Sensa? U novom broju Sensa imamo još priču o tome kako je, recimo, hlorofil, smatra se zelenim eliksirom života, nalazi se u biljkama, a vrlo, vrlo je primenjiv za lečenje raznih oboljenja. Tako da to, da. Mnogi to ne znaju. Ja kažem ženi, ja kad smotam, je li ovaj... To je hlorofil, je li? A i to je, da kažemo, već negdje legalizovano. Da. Mala šala čisto.
Dobro, dakle, hlorofil smatra se danas posle tih istraživanja zelenim eliksirom života. Tako je. I zaista nudimo primere kako mogu da pomognu, u kojim situacijama i recepte koji mogu da svako može da pripremi. A koje su to biljke, recimo, koje mi imamo u stanu, ispred kuće? To je glavni sastojak biljke. Dakle, svaka zelena biljka je... Samo nije svaka jestiva. Znači, imamo one koje su jestive. Sve su jestive, samo neke, samo prvi put, jel? Da. Tako da, također predstavljamo sistem Nipertra indonežanskih vežbi za telo i duh. To je nešto novo kod nas, to još nigde nema. A šta je to? To je sistem vežbi koji traje 12 dana. Nipertraj se zove, malo onako egzotično. Kod nas radi Aleksandra Maksimović, jako dobro, ona je donela to, prosto postavila je. To su indonežanske vežbe? Indonežanske vežbe, sistem vežbi za buđenje, apsolutno jedno aktiviranje onako i snage duha i tela. A šta je to nešto slično, tai chiu ili jogi? Sve je to u osnovi povezano i ima i slično je, samo se na drugačiji način... To je neka indonežanska gimnastika, da kažem. Ajde da kažemo tako, da. A dobro, šta ovdje još imate, kaže stvorite bolju stvarnost, univerzum daje ako vi to prihvatite, šta je to neki zakon privlačenja? Upravo, to je vezano za ove obrasce. Aha. Znači, mi vrlo često želimo neke stvari, ali ne umemo da ih prihvatimo i onda ne možemo ni da ih dobijemo. Znači, želimo, upravo ono što smo malo prerekli, želimo milion, ali mi u suštini, u dubini, mi ne znamo šta bismo s tim parama radili. Nemamo ideju, nemamo tu osnovu, da kažem, potku neku da primimo taj novac. Znaš, kažu da je recimo... Ja znam što bi radio, nikako da primim. Znamo mentalno, ali u suštini, znaš kako, biopolje srca ti je mnogo veće od biopolja mozga. To su i naučnici dokazali. I to sada ja da ne kažem koliko puta, ali mnogo puta. I onda šta to znači? Zašto se nama događaju, na primjer, stvari koje mi ne želimo? Zato što je to emocija. Prvo što stigne do nas jeste ta emocija iz srca, jer je biopolje srca jače nego uma. To što mi mislimo nekad zna da bude mnogo slabije od onoga što osjećamo. I vrlo često privučemo stvari kojih se plašimo. Znaš kako kažu da. Što se meni događa, ono čega se najviše plaši. Pa baš zato, taj strah je mnogo jaka emocija koja bukvalno kao magnet privuče taj događaj. I onda radimo na zašto su misli važne. Mislima se menja taj misaoni obrazac koji mi imamo. Onda se menja emocija koju imamo. Znači, ako pozitivno razmišljamo, stvara se pozitivna emocija. Pozitivna emocija menja vibraciju prosto, jer mi smo svi u nekom energetskom polju. Ta vibracija počinje da radi i onda nam se događaju stvari koje želimo. I sve je to povezano. Uzmete hlorofil, zamotate, popušite i bit ćete srećniji mnogo. Tako je. Mineralna šminka, dakle... To je također sada jako važno i hit u svetu, prosto da imali smo prirodnu kozmetiku, imali smo clean, sada je mineralna šminka već neko vrijeme zastupljena. Dosta je lakša od ove konvencionalne, neguje kožu, tako da to isto preporuk. Dobro, šta biste mogli vi da preporučite? Recite mi, pošto je iz iskustva, kažem, Sensa magazin nije magazin koji ćete... da pročitate i da ga bacite. Nego jednostavno ja ljude koje znam da čitaju Sensu, oni to drže na polici ovako negde. I tu svuda, dakle nije to nešto što je dnevno aktuelno, pa bože moj, nego imate tu neke preporuke koje ćete moći da koristite celog života, interesantne tekstove. Dakle, da li vam se obraćaju čitaoci, da li mogu čitaoci ili naši gledaoci, ukoliko ih zainteresuje nešto, od starih brojeva Sense, kako da dođu do toga, recimo? Može, poslaćemo, neka nam se obrate, redakcijski mail je sensa@agmedia.rs. Jer evo ja sad gledam, ovo je prošli broj, iz jula 2017. I ima opet svašta nešto od interesantnih tema. Da, to su teme koje apsolutno ne zastarevaju. Znači, neke teme od pre 2, 3, pa čak i 5 godina, pa čak i 10 godina su sada aktualne. Mi smo uvek pioniri u tim nekim stvarima, zato nas neko i ne razume i pripisuju neke druge stvari. Nije lako biti prvi, ali je svakako najzanimljivije i najkorisnije. Tako da ove neke stvari u kojima mi pišemo tek se sada kod nas pojavljaju, u svetu već uveliko postoje, pogotovo kvantna fizika, istraživanja u tom pogledu, ono što smo pričali, šta je energija, zašto je važna, zašto mi u stvari živimo realnost koju živimo, tako,
u nekom sistemu, u nekoj situaciji. A šta je ovo što sada gledamo, recimo, ove pokrivalice, što sada gledalci mogu da vide? Ovo je bila Ulica srećnih misli. To je naš prvi projekat na koji sam ja posebno ponosna. To je prvi put da je Sensa izašla masovno, da kažem, na ulice. I da su ljudi zaista imali priliku da se susretnu uživo sa Sensom. Do tada je Sensa uglavnom imala manje događaje. To su bili Sensa vikendi koji su se održavali petak, subota, nedelja. Ovog puta smo zatvorili Čekaljubinu ulicu, bio je vikend. Tokom cijelog dana su bile radionice, druženja, joga, vežbanja, razna predstavljanja onoga čemu mi pišemo i naših saradnika. I to je bio fenomenalan događaj. Bilo je premnogo ljudi, mislim da je, ne znam, nekih 20.000 ljudi prošlo kroz tu ulicu. I posle toga smo imali ogroman odziv da su ljudi prihvatili te teme. Do tada je to sve bilo nekako malo ezoterično. Šta su ti kristali, šta je kristaloterapija, ko su Majanci, kakav je to majanski kalendar, čime se vi to bavite. E, to je bio prvi trenutak kada su ljudi došli, videli, osjetili i rekli pa ovo je nešto što stvarno pomaže. Da. Ne treba toga da se brine. Dakle, Sensa, odnosno vi u Sensi ne radite, ne bavite se samo pisanjem i uređivanjem tekstova, već jednostavno organizujete ono što napišete da ljudima praktično pokažete kako se to pravilno izvodi, kako mogu da srećnije žive. Tako je. A evo pošto imamo još jedan prilog koji si nam dostavila, otvaranje Sensa grada, to je zanimljivo, mislim da bi bilo zanimljivo da se pogleda, pa bih ja molio kolege iz režije da nam puste taj prilog. Jedan Sensa grad sreće. Pred nama je mesec dana novih saznanja, novih razmišljanja, kako dalje u narednu godinu. Šta nam Centar Sfera i Isidora Milošević preporučuju da se najbolje pripremimo za narednu godinu? Pa ovih mesec dana je jako lep uvod za novu godinu, koje će nam ove vaše radionice i sve što ćemo moći da vidimo ovih mesec dana će nam pružiti bolje i veće razumevanje za nove pravce u razmišljanju, alternativnu medicinu, sve ono što vaš časopis prati, razne vrste vežbanja, pristupa zdravlju i na taj način može da nam pomogne da u novoj godini bolje ostvarimo sebe, pronađemo svoje novo ja, budemo bolje, lepši i zdraviji. Siniša, počinje nam još jedan Sensa grad sreće. Pred nama je mesec dana novih saznanja, učenja, radosti. Šta je tvoj recept za ovih mesec dana? Kako spremni da uđemo u novu godinu? Za početak bilo bi najbolje da dođemo ovde, da se potrudimo da svakoga dana ili bar jednom nedeljno dođemo i da oslušamo nešto što bi bilo korisno. Mislim da je uopšte taj koncert grada sreće nešto što je fantastično i što ovaj grad zaslužuje da ima. Na jednom mestu toliko predavača, na jednom mestu toliko spoznaja, toliko putokaza je zaista jedna fantastična stvar. I samo budite otvoreni i budite spremni i znajte da ćete sigurno otvoriti ona vrata koja su za vas najbolje. E pa hvala i srećno Novu godinu. Hvala također. Dobro, o toj moći pozitivnih misli smo razgovarali i često se to provlači. Onako, mnogi su to pokušali, ali im ne ide najbolje. I sada, pažljivo sam te slušao dok si govorila i sada shvatam koji je to disbalans između racija i emocija, ono što šalje srce. Ali dobro, kasnije ćemo da pustimo taj prilog, pošto imamo i to o moći pozitivnih misli. Šta je to u stvari? Mnogi ljudi kažu, ma to je bre, to je glupost, čisto da se čovjek bolje osjeća. Ali ako se bolje osjećam od nečega, meni je to mnogo dobro. Pa kao placebo deluje kao lek i ako radi, da.
Problem sa, da kažem problem, ajde, nije ni problem, nego situacija sa pozitivnim razmišljanjem je recimo taj da se neki ljudi razočaraju. Razočaraju se upravo zato što su ta uverenja koje oni imaju mnogo dublje i mnogo jača od pozitivnog razmišljanja koje sebi se nameće. Tako da je to, da kažemo, neka zamka pozitivnog razmišljanja kada su prevelika očekivanja, kada neko misli da će nekom primjenom afirmacija istog momenta nešto da privuče. Imamo tu situaciju da je, recimo, uverenje najčešće je to novac, a novac je povezan sa emocijama, pa se to nekako i preliva jedno u drugo, da neko ko nema sreće u ljubavi, često nema sreće ni u novcu, ali da ne širimo. Prosto ta uverenja su mnogo dublja od pozitivne afirmacije koje mi sebi dajemo. I onda ne upali. I onda se ljudi razočaraju. Stvar je u tome da je pozitivna afirmacija, odnosno afirmacija, ne pozitivna, ona je već pozitivna, ali afirmacija služi tome da mi promenimo program neki koji smo naučili, koji smo stekli i menjamo ga tako što ponavljamo. Svi naučnici kažu da je nama potreban određeni period. Neki kažu 18 dana, neki kažu 21 dan. Ono o čemu mi pišemo trenutno u Sensi jeste period od 28 dana. To je lunarni ciklus, meni nekako najsmislenije. 28 dana, šta, da se neki obrazac promeni. Znači da se nekom vežbom koju radimo ili afirmacijom koju ponavljamo ili meditacijom, šta god da odlučimo, potrebno je ponavljati u ciklu su 28 dana. To je taj lunarni ciklus koji meni najsmisleniji. Mislim, mesec pokreće okeane i vodu po zemlji, a mi ćemo reći ne utiče na nas. Pa, mislim, mi jesmo voda, 80%, 70%. Tako da u suštini potrebno je da ponavljamo to da bi se taj jedan obrazac koji mi imamo na neki način obrisao i da bismo stvorili nov obrazac. Nov obrazac razmišljanja nam pomaže da se naravno bolje osjećamo. Kada se bolje osjećamo, onda bolje vibriramo, bolje stvari privlačimo. Za duboko ukorenjeno uvjerenje potrebno nam je više vremena. Nije dovoljno raditi možda 28 dana, možda je potrebno godinu dana, ali posle izvjesnog vremena stvari će se promijeniti. Ne postoje tehnike koje ne deluju. Svaka tehnika deluje, samo postoje ljudi koji prihvate ili ne prihvate. Kao što kažem, ne postoje neizlečive bolesti, postoje neizlečivi ljudi. I to stoji kao istina. Znači, ono što mi radimo jeste da radimo na sebi da se to promeni. Zato su pozitivne misli važne. Zato je važno raditi sa pozitivnim mislima čak i kada nismo 100% u to uvereni u prvom naletu. Kada nešto ponovimo 12 puta, postane istina. Da. Hajde da vidimo i prilog o tome, dakle, o moći pozitivnih misli, o tehnikama, Siniša Ubović, prilog Sensa magazina. Dobroveče i dobrodošli na jedno novo veče promene. Hteo sam da vas pitam da li svi dobro znate zbog čega ste ovde večeras? Ovo je sajam zdravlja, a mi ćemo da malo više razgovaramo o tom našem mentalnom stanju i to na jedan možda drugačiji način. Pričat ćemo o afirmacijama, pričat ćemo uopšte o pozitivnom pristupu životu i objasnit ćemo u stvari šta znači pozitivan pristup. Jedna od najdivnijih stvari koja može da nam pomogne da te stvari pokrenemo u svom životu i da i u trenucima kada ne znamo kuda i kako, jesu afirmacije. Afirmacije su jednostavno sve rečenice, sve misli, sve ono što mi kroz svoju glavu prebiramo u toku svog dana. Za nas, za naš rad i ono što može da nam pomogne, jesu pozitivne afirmacije. To su pozitivne rečenice koje jasno oslikavaju sliku ishoda, sliku života kakav mi želimo da živimo. Zato ću da vas zamolim da samo na trenutak, na par sekundi zatvorite oči i da samo registrujete napetost u nekom delu tela ako ona postoji. Samo registrujte da li postoji neka napetost, da li postoji neka nelagoda, neki bol. Duboko udahnite, otvorite oči, izdahnite, raširite ruke i samo recite ja sam spreman za svoje savršeno zdravlje. Ja sam sada spreman da prihvatim svoje savršeno zdravlje. Ja sam sada spreman da prihvatim svoj savršen život. Recite šta god bi vam u ovom trenutku prijelo. Slobodno da vas čujem. Ja sam sada spreman da prihvatim svoje savršeno zdravlje. Ja sam sada spreman da prihvatim svoje finansijsko izobilje. Ajmo da se otvorimo malo.
Hajde da osetimo kako to izgleda kada to izobilje dolazi do nas. Hajde da vidimo. Novac mi pristiže iz znanih i neznanih izvora. Sve što mi je potrebno da bih bio srećan, dolazi mi. Potrebno da bih bio srećan, dolazi mi. Uvek možete da unapredite stvari u svom životu. Donesite odluku da ste srećni. Donesite odluku da ste srećne osobe. I počnite da primećujete znake koje vam život šalje. Bićete iznenađeni kada počnete da primećujete prvo lepotu unutar sebe, a onda i lepotu u svemu onome što vas okružuje. Hvala vam još jednom. Ponesite afirmacije, devojke će biti ispred. Ponesite neku afirmaciju, razmišljajte o tome, radite na sebi. Želim vam sve najlepše u ime magazina Sense i tima koji se svakog meseca trudi da vam ulepša svaki dan. Spreman sam za finansijsko obilje, prihvatam finansijsko obilje. Račun Adria Media Grupe će da bude odblokiran. Da. Reci mi, pošto je nama račun u firmi blokiran već 2 meseca, dobro. Ako ja izgovaram tu afirmaciju... Pomažeš. Da. Jel pomažem? Pomažeš, da. Evo, pošto smo sve uradili što se tiče pravne ove situacije, pravnih lekova, žalili se... Tražili rešenje poreske uprave, ništa nismo dobili. Ja sam rešio da pomognem kolegama i da odblokiram račun Adria Media Grupe. Od sada ja ću svaki dan da primam obilje i da otvaram račun Adria Media Grupe. I ima još jedna jednostavnija metoda. To je havajska tehnika, zove se Ho'oponopono. Samo ponavljaš hvala ti, volim te. Hvala ti, volim te. I, tako se čiste neki stari programi. Zapravo, doktor Kalea Len je radio u psihijatrijskoj bolnici i on je ni sa jednim pacijentom se nije susreo, samo je čitao njihove dosije. I to je bila najizoglašenija bolnica na Havajima. Bukvalno su bili brutalni zločinci, niko nije hteo da radi, međusobno su se ubijali, bili su u lancima vezani, osoblje stalno davalo otkaze i tako dalje. I on je došao, seo je i neko, sada ne znam koje određeno vreme, nije ni važno, čitao je njihove dosije. Posle nekog perioda krenuli su da se javljaju poboljšanja, bolnica se smirivala, sada je zatvoreno to odeljenje, svi su se rehabilitovali i tako dalje. Kad su ga pitali šta je on radio, on je rekao ja sam samo radio na sebi. Interesantno. Imamo nekoga od naših gledalaca, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Žela bih da, ne znam samo šta će ovaj glumac Siniša, kako se preziva u ovoj ekipi, zar ovo sve o čemu vi pričate, prvo bih postavila pitanje vašoj gošći, sve ja to razumem, ali donekle, da kažem ajde 50%. Kada sve ovo što vi pričate, to sve stane u 10 Božjih zapovesti. Pod broj 1, pod broj 2, jedan post i odlazak u crkvu nedeljom završava sve to o čemu takođe pričate. Priziva takođe pozitivne misli, priziva, znači, ne može crkva da priziva zlo, ne može sveštenik da vam kaže, primjer, radi ukradite i tako dalje, nego radite pa zaradite. I nekako sve te stvari dolaze, znam kada je bila popularna mantra za ovaj, to su nemilosrdno ljudi išli s tom razlikom što se tu i naplaćivalo. Meni se to sve dopada, ali ovo mi daje kao malo ispiranje mozga. Da ponavljam 12 puta, 15 puta, znači nema potrebe. Jedan svestan, čist um. Znači, ako razmišlja i voli, ali stvarno voli, ne bolesno, nego zdravo, nema vežbe u redu. Ali to ponavljanje, to kaže 12, pa zato nam tako zaista jeste.
Jer mi kad 12 puta, 20 puta ponovimo, da, i to svi dođu ovde da nam sufliraju i da nam ovde u Srbiji ceo svet koji nema drugo mesto nego baš ovde. Mislim, malo sam tužna, nisam ljuta. Tužna sam hvala zato što... Hvala vam što nas gledate. Ovo prave blesavim. Mislim, mi jesmo pretrpeli svašta od 90 i po na ovamo, ali ne ovoliko baš da mi sad ne znamo, nego moramo da ponavljamo... A, gospođo, vas neko tera da vi to radite? Koji, nisam baš na to. Hvala vam što ste se javili. Ne znam, negde se nismo baš razumeli, to je sve jednostavno slobodna volja, ne znam, naravno, niko vas ne tera naravno, da se vi bavite nekom naravno, praksom ukoliko to ne želite. Ako nekome nešto pomaže, neka nastavi da radi ono što mu pomaže. Tako je, pa ja jesam rekla, znači mi uključujemo sve ono iz svih praksi i između ostalog pisali smo i o molitvi i o značaju molitve, a vrlo često i kada se neko obrati nekom duhovniku, oni daju preporuku da se neke molitve čitaju više puta. To uopšte nije nešto nepoznato našem pravoslavnom podneblju i pravoslavnoj crkvi. Ja znam mnogo slučajeva da su dobijali da nekoliko puta čitaju ili Oče naš ili neke druge molitve. Zašto? Zato što tako sistem bolje usvaja. Nije stvar, neko može da ponavlja jednu rečenicu, neko će molitvu. Nije svako isti. Nekome će biti lakše da zaista, što kaže gospođa, voli iskreno. Neko ne može, jednostavno ne može iskreno da voli. Imao je traumatično detinjstvo, imao je traume neke koje ga sprečavaju. Neće se tako lako otvoriti. Prosto svako bira svoje. 10 Božih zapovesti, naravno. Tako je, o tome i mi pišemo i pisali smo. Neće svako prihvatiti to iz nekog svog razloga. Postoji nešto drugo što će lakše prihvatiti. Ono što mi nudimo jeste upravo to, slobodna volja da se izabere od svega što postoji. Postoji na ovom prostoru pravoslavlja, ali ne postoji samo pravoslavlje. Postoji toliko prelepih stvari u kojima se ne piše. Zašto mi pišemo o ovome? Upravo zato. Mi dajemo informacije o svemu onome što dodatno postoji. Nikoga ne teramo, niko nije u obavezi, nekome se svidi, nekome se ne svidi, na nekoga će uticati pesma. Jedna lepa pesma od Rumije ili Hafisa ili nekih sufijskih mistika će nekome otvoriti vrata svesti. Nekome AC/DC. Nekome AC/DC, znači prosto svako radi po svom nahođenju. A neko se javio na telefon. Ajde da vidim. Dobar dan. Alo, dobar dan. Izvolite. Gospodine Femić, pa vi ste nam tako nedostajali celo leto. Drago mi je da čujete. Ja sam se javila početkom, ajde kažem, juna ili jula, kad ste vi počeli da vodite tu emisiju. Jo, ne znam, ja. Jutarnju kafu sa Kudirom. I onda sam se jednom javila i onda smo pričali malo i sve je bilo okej. Samo da sam htela da vas pozdravim, znači i da vam poželim da i dalje nastavite tako nepristrasno, znači da vodite program. Vrlo ste, kako da kažem, objektivni. Dajete dušu tom programu. Znači, za razliku od mnogih jutarnjih programa, ja prebacujem kanale. Znači, gledam sve. Znači, najviše volim N1. Inače, iskreno da vam kažem. Sad ste se vi pojavili i velika ste konkurencija televizije N1. Hvala. Znači, vaša emisija. Drago mi je da to čujem. Da, da sam konkurencija hvala, dragim kolegama sa N1. Znači, i pozdrav nastavite za koleginicu Minju Miletić. Da, da. I možda nekad pogleda pressing sa Jugoslavom Ćosićem i tako dalje. Znači, ima tu dosta emisija njihovih i dan uživo. A recite i... mi, da li imate možda pitanje za moju gošću? Pa nemam. Znači, ja se nešto, kako da kažem, ne razumem u te stvari, znači u te motivacione govore i tako dalje, mislim, i u taj life coaching. Ne razumem se ni ja, ali mi to treba. Preko mi je potrebno to. Hvala vam, gospođo, što nas pratite. Nije potrebno. Znači, iskreno kažem, ja mislim da vama ništa nije potrebno, osim da budete mnogo toga, ali drago mi je da to tako izgleda. Da živite život puni plućima. Da kasnite na posao, nema veze što su raskopane ulice. Šalim se malo. Hvala vam što vodite tu emisiju i samo da vam kažem još jednu stvar da i građani da čuju i vaši gledalci i naši. Televizija naša, i čitaoci Kurira vaši i sve da sam na vašoj strani, ali mnogo ste bolji voditelj od Sloboda, kako ga, Neša Pavlović. Hvala vam, gospođo. Da.
on je stalno prekidao, čiste povede, da, povede reč o vlasti i protiv vlasti, on prekide, mislim, toliko je evidentno, primetno bilo, ovaj, koliko je pristrasno, ajde kažem, režim. Sve najbolje, hvala vam, hvala još jednom. Gospođi i vašoj gošći, ali ne znam šta bih je pitala, znači, jednostavno ne razumem se o to. Ne bih da vam oduzimam više vreme. Sve hvala što nas gledate. Pozdrav, puno vas pozdravljam, sve najbolje. Prijatno. Prijatno. Mogla je režija malo i da skrati, neka, sad mi je neprijatno malo. Vidiš, to ne umeš da primiš. E, to je to primanje. Hvala Bogu, pa ne uznam, ne umem. To sad treba, to otvaraš se, to su komplimenti, to su lepe da, stvari, eto. Sad bi se ja otvarao, ali mi je supruga poslala poruku, kaže, savet, ne širi ruke u emisiji, zato što mi se vide oni olimpijski krugovi, oznojio sam se malo, ovdje je toplo, ovaj, a i popio sam malo više kafe i kad popijem malo više kafe, baš sam se žalio ovaj kolegama, onda to nekako počne da deluje na mene. Unervozi me, ubrza me kafa. Nemoj to da pričaš sa da. Da, pa kakve veze ima, pa ovo je televizija istine, ja kažem. Dobro, sve. Tako je. Da, ja se ovdje javim na telefon kad me zovu ljudi. Tata kad odlično me zvao, ja sam morao da se javim i pustio sam ga u program. Da. Super. A, dobro, super. Jasmina, šta mogu čitaoci Sense i budući čitaoci Sense da očekuju u nekim narednim brojevima? Da li planirate još neke ovakve aktivnosti? Da, da li mogu da očekuju da će oni to što mm-hmm pročitaju u Sensi, da imaju priliku i da praktično vide, da dobiju neke praktične upute? Imaćemo sada baš na Bitefo. Eto, to je ono što mene posebno raduje, što se sada i drugi otvaraju sve više ka Sensi i ka ovim temama. Imali smo lepu saradnju sa Exit festivalom, međunarodnim festivalom koji sada zaista prerastao u nešto jako veliko internacionalno. Ove godine su prvi put imali spiritualnu zonu koju su nazvali Pačamama. U okviru te zone je Sensa imala svoj kutak u kampu, tako da smo 5 dana bili prisutni na Exitu i predstavljali smo sve ovo o čemu pišemo. Imali smo razne saradnike, vežbanja, jogu, tai chi, radionice, slikanje čajem i uvek tražimo nešto što je zanimljivo i nije mnogo prisutno na našem podneblju. Mi smo taj, da kažemo, kanal informacija za nešto o čemu se ne piše. Tako da je bila ta lepa saradnja sa Exitom, onda je sada to odjeknulo, tako da nas je Bitef sada pozvao i imat ćemo priliku da budemo prisutni na otvaranju Bitefa. Bitef će otvoriti 23. septembra predstava Olim, koja će trajati 24 sata. To je onako baš ekskluziva na našem podneblju, to je međunarodna predstava. Trajeće od 23. septembra u 6 do 24. septembra u 6. Hoćete ljudi da spavaju tamo? Šta tako je, tako je. Znači, ideje da ne napuštaju Sava centar i da prate predstavu, ali da bi se to moglo, onda će biti organizovani i foje za spavanje, biznis korner i između ostalog Sensa Relax kutak. Kako, tako da, kako bih ja onda to mogao da gledam? Znači, ne mogu sa drugaricom da odem da gledam predstavu, jer bismo morali da spavamo onda tamo. Žena će ti poslati još neku poruku, ja mislim. Pa da. Evo stiže, zvrti, telefon se već javlja. Pošto supruga neće moći, neko mora da ostane sa decom. Evo, možeš sa suprugom, a deca nek budu u Sensa kutku. Tamo će slikati čajem, imat ćemo razne neke aktivnosti, tako neka dođe kod nas. Jako izazovno, eto, mi smo se odazvali, mi se odazivamo izazovima. Nećemo mi možda biti baš sve vreme, ali bit ćemo tamo u Sava centru. 23. septembar, Sava centar, Bitef teatar. Sensa će imati svoj kutak tamo. Tako je, relaks zona gde ćemo imati za sve one koji budu prisutni na predstavi masažu, reiki, malo neke vežbice da odrade, da se malo relaksiraju od sedenja. Da. Dobro. Koliko vas radi u Sensi? Imam osjećaj da ovo mora da radi dosta ljudi onako, a znam da vas nema baš mnogo. Pa, trenutno koleginica koja je izvršna urednica je na porodilskom, tako da nas je sada, ja sam kao glavni odgovorni urednik, art direktor, i imam divnu pomoć u vidu Lene Sudar, ona je naša saradnica, novinarka, sve radi. Za sada je na praksi, ja se nadam da će se otvoriti nešto da postane. Nemate problem. Imamo neke spoljne saradnike. Što se tiče tema, pošto su teme ovako neuobičajene za
širu publiku, da kažem, ali vi to pratite, u kontaktu ste sa raznim stručnjacima u tim oblastima. Tako je, to su sve stručnjaci, to su ljudi koji su se vrlo obrazovali da pruže pomoć u ovim oblastima, koji su uložili u svoje znanje i obrazovanje, tako da tema je uvek mnogo, čak i mnogo više nego što može da stane u jedan broj. Da. Dobro, približavamo se kraju. Ja bih evo još jednom da prizovem obilje i novac. Ja sam spreman za obilje, spreman sam za novac. Eto! Evo, vidite da radi. E, to sad meni plati što sam ti dao. Da. Gledat ćemo vesti i vidimo se sutra, odnosno sutra će da me menja moj kolega Miloš Stojković. Mi se vidimo već prek sutra.